Добар дан, добри люди. Тренутно е август месец, година господне 2019. Трошимо и њега полако, рачун ће стигне касније. Едо си дани ко ће вапи кроз фунију, фун, фун, фун. Цурка си време, цур, цур, цур. Капље ко капавац, кап, кап, кап. Цеди се ко тазе опране гаће, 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 гаће. А цеде се, бога ми, збивања, збит, збит, збит. Класична редаљка збивања, и од поединачна, а и од групна. И ми смо скоро па начисто слуђени од тока збивања. Ал, чувено српско али, код нас се јужњаци скраћено за едно слово, ал Капоне, ал Екса, ал Ександра. Као и увек, Srpska glava može sve i svašta da izdrži, a tek pa guzica. I tako su direktno spojene sa debelo crevo i na jednu i na drugu rupu isto izlazi, toliko duvod. Opet bio mnogo vredan moj prijatelj i brat DJ Bane iz čuveni disco 13 Zlatno doba Niša, pa kaže, dešava si kod pedijatra, to je doktor za decu. Nemoj vas buni, ovo pedi. On pregleda decu. I on pregleda ovog klinca sa onaj stetoskop i će mu kaže ne diši, a klinac će kaže što, da li si prdnuo? A DJ Bane je poslao i takozvane guslo gudilice ili ti narodne mrsomudilice, kaže obrijam si noć bradu i brkovi, gledam si jutro su ugledalo, ma druga žena. Kažu da se svi problemi rešavaju u krevet. Eve, već nekoliko sata legam i ništa. Pričam jedan dobar drugar, kaže, pčela da bi ubola nekog treba da pokrene 22 mišića. Da bi ja ubo i pokrenuo jedan mišić, moram da vodim na kafu, na jedenje, da titram, da mazim, da šapućem, da pravim budalo od sebe, lajkujem, fejvujem, retvitujem, donosim bajadere, ledene kocke, cveće, govorim ko Ivo Andrić, ono, pevam ko Zdravko od Šolić. Kaže, dok lekari napuštaju zemlju, pacijenti preuzimaju vlast. A bio isto mnogo vredan. Časlav doktor. Preko Viberpisa pisao Vibera, Viberpisa pisao Vibera, kaže, dešava se na pijac. Kaže jedna domaćica na prodavačicu seljanku, kaže, a be, mnogo ti be mek ovaj paradajz. A seljankići kaže, pa i na tepsu siske bile tvrde, ali pipni gi ovaj, pipni gi onaj, umeć. Šta, kaže, devojke treba da znaju pre nego uđu u vezu sa stariji muškarci? Reanimaciju. Kaže, komšika parkira u Rikverc, a pola zgradu drži palčevi i tiho govori, ti koji jesi na nebesi, da bude volja tvoja, da promaši kola moje. Bio vredani Dule Kekec, moj novi saradnik, a stari drugari brat, kaže, došao lik kod popa da se ispoveda i će kaže, oče, greša se. Pa kako to si ne kaže? Pa kaže, oče, gledam be ovi parovi i zadrugu na televizor, sve vre gole sise, dupići, pa pop će kaže, pa nije to ništa, sine, to je za ljudi. Ali oče be, ja onda pozidim i novi porno sajtovi, tamo sve isto. Pa dobro be, sinku, i to je za ljudi. Ma znam ja, oče, ali šta ne smem da gledam? Pa sine, kaže, ne smeš da gledaš kad neko zavaruje. Pozdrav za najlepšu vaspitačicu. Volim cirkus M nego lebac da jedem. We'll be right back.
slušate emisiju Cirkus M na Turbo Folk kanal Jarak, Jarugu, Rov, Rovče, Jendek, Šanac, Vrazo, Tranšev, koju možda najste na 1123. stranu u popularnoj enciklopediji u regionalni radio Belami. Pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović, Ton Velemajstor, a Zlatna mikseta, već 15. Zlatna mikseta, ove 14. smo stavili u sef, pretopili smo ga na ovu poluge. Inači, bata, dakle, to je, samo da vam skratim, jer toliko robotu imao ko višbunčići i ovo, i što pretvara kovrđice, ona peglaju. Dobro, pa popunjava klizište između Venerini bregovi. Admiral, doktor nauke i akademik, predsednik Intergalaktičke unije, Miki Bukovac. Ja sam Mija Kulić, a da bi cirkus mogo da cirkus sliši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu, popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi akcija, svaki dan praseće pečenje samo 149,99 dinara frtalj kilo i u Grand i u Konstantinov konak na Vinik. I samo da vam kažem, potrebne konobari i konobarice, javite se Goranu, ne treba, plata 500 evra. Ne treba da znate više o matematiku da bi kupili najbolju i najjeftiniju kućnu plastiku, Milena Plastika, Ula Sotince. Braća, jao, braća, suptilne milicajci, sestre, puptilne milicajke, Radar Efendi, Radar, Hanume. To je indijsko. Što bi rekao Deda Stavrac i celano svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, pandurolog, murkanolog, manušolog, karabinjerolog, inače stari Rankovićevac i Karcunaš, ljubitelj, ljubima, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavala, simpatizer, navijač, fanatičan fan, na crvenoj roznu oznu, udb, debe, ciju, biju, KGB, kogabe, štazi, mosa, dosad, mi, šes. Mi, 7 miliona ovci i ćurani, guske i gusani, peradi dlaka, ljuskari i kriljuštari, puzog, mizevci i ljigavci. Što kaže da stavra Ciceron? Milicio naša diko, ne zajeba tebe niko. Nije sve samo... Ode, kolega, ode. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u banetu, u vreću. Bane komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac, sa svega Mercedes i Veko kamiona, glav prevoze po desetinu slona, to je od 5 do 25 tona, plus elitbe, jogi, transport. Nemoj da vas četka vara, najbolja je Logos Varvara, sve za gradnju, kupite u Logos Radnju. Vaša buduća stalna gurmanska baza, restoran Oaza, na ulazu Donju Jajnu, odmah do Leskovac. Braće Dimljeni, Srbi, sestre, Dimene, Srpinje, Sunčani, Kvarcovani, Čaljevi, Zatamljeni, Ladovijani, Nisirani, Zagasiti, Koks, Prikadeni, Antraci, Crbi, Favela, Nagara, Vela, Ćovela, Romski Četvrt, Gypsy Town, Cigone, Pacir, Žitan, Arrondisman, Kvartiere, Cingaro, Barrio Hitano, Cingani Kisinikija, što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže prala miju. Pa ne može ba svako gomno da bude džubrivo. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nosi za gušu, una valina. Gazda Novica sa dva sina, napreko 30 najsavremenije bešovne sprave, prosto da plešete telo, istešete i mišići, isklešete, brend teretana, Herkul, Ules, Kovac, gde se proizvodi najbolja PVC i alustolarija ekstra klase, pa u radionicu peč misu pečenjevce zna se, a svratite i u kafanu. Tomina priča, društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašite na delfinu, možda jašite na kitu, tek pa na tutku, na tutsi, Štiglić peva na tutsi, pa ga odlikovan. A što rekla Duda Piroćanka na przdor, Aca Piroćanac ispravio pazder ili pazderka i... Po Nišavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi i Talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapizi, megakare, štrcamo na sve strane, ždrckamo. Posliću sve da kažem šta radimo mi, bre. Prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, varničimo, šmelcujemo, kurcšlusujemo, sebastijanišemo, zakecu, zakucujemo. Nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče,
A, što rekao deda Peća zvani Freud. Šta je to? Nit je slep, nit je gluv, nit je mutav, nit je nepismen, a uvek zaokružuje pogrešno. A da li je lotomaj? Glasačima, šta li možda da bude? Zagonetka, zagonetka. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napredne u Rikverci koji se vraćaju tu za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu, pa onda Dejana Kuzmića, Drde Bubnjara i svi ostali vredni šoferi i momci, to su Arsa, Miki, Toci, Laci, Kajla, Stasa, Džigi, Dreksa, Goran, Aca, Pajko i Baba Rače i samo što mi stigao ovaj SMS, drugar na Saricevog drugara. Mio, brate Mio, ja sam drugar na drugara na Sarica i nisam čuo da si pozdravio našeg drugara Gunjetinca, a zamolio te moj drugar na drugara na Sarica, a pesme Dugovi moji dugovi. Ne, obre, ovaj bre, Drugovi moji drugovi. A bre, brate, drugaru na drugara na Sarica, bre, izgleda ni ti nisi slušao, promaklo ti. I išo je pozdrav, ali će ponovimo. A norm pozdravlja ga i komunalac. Sve za našeg drugara Gunjetinca i to najskuplja pesma. Što rekao deda Peća zvani Freud, dug će kad tada legne, nije zec pa da pobegne. E, nalazite u pravu učionicu, u Cirkus M, radio Rasonicu. Vi slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovaca, pošto ove emisije ide uživo direktno u Etar, u čuven Teslin radio Munjovod. Broj telefona na koji možda se javite 257-122, pozivni za Niš 018, pa onda 257-122, 257-122. A inače, u prošli vek, u prošli milenijum, 16. avgusta 1977. u Memphis, Tennessee, u 42. godinu umro je američki muzičar Elvis Aaron Presley ili Presley, kralj roka. Izuzetno popularan 50. i 60. godina 20. veka. Prodao je više od 150 miliona ploče i igrao je u 20 filmovi. A zamislite, nije bio učesnik zadruge, ali je za to reklamirao Narodne novine. 257-122. Stigao mi opet jedan SNS. A bre, SMS u potpis Mišo. Mišo, šta kaže Mišo? Razgovaraju dvojica drugari, a na jednog proradila ona čuvena žlezda filozofica. Ono kad voli da filozofica. I će kaže ono, brate, zamisli ovako, zaljubi se, zavoliš, oženiš je, počneš da je zove srce. I onda jednog dana vrati se ranije s posao, a srce ti se cepa. Restoran Grand, elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill. Restoran izobilje bas vesa roštilja. A šta je specialitet na Grand restoran? Ekstra dugačak ćevap, devojčki san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golemina, ladno i na vruće, plus dinstana teletine ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolje ovča kobasica u gradu, pa domaća jela, dakle svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je nemanje. Restoran Grand u Somborsku BB, ma bulevar B, telefon 42 00 391, i potrebni su kelneri ili kelnerice da se javite Goranu za Konstantinov konak na Vinik, plata 500 evra. Normalno da iskoristim priliku da pozdravim kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa, Ivana, Jasmina i Vanja i najkelneri Sobi i Grade. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik. 257-122, alo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde je Nikola iz Bošnjaca, okolina Levana. Nikola, znam da je Bošnjac. Da vam. Pa da vam. Slušam te, brate,
mlatiš praznu slamu isto kao ja. Pa normalno. Pa čekaj, a što se ja razlikujem od ovi drugi? Pa ništa. Pa ništa, pa. Pa. E, hoću ti ispričam jedan vic, možda ga znaš, možda ga ne znaš, ali slušaj me. Slušaj. Otišao Lala na Crnogorsko primorje, ta tamo prodaje lale. Da bi zaradio pare, znaš, da malo da se provede neki dan. Da. I sad, znaš, prodaje ono lale, i sedi uz onaj kej, ali prodaje, kaže, dinar lala, znaš, nema problema, i Crnogorci prolaze, ali oni onako uštogljeni su na njihove toke, šta ja znam i tako dalje, prolaze čisto ono, znaš, na šepureni ko što su, i kaže, evo ljučoče, pošto je dinar lala, a pošto je Crnogorac, kaže, ta govna ne sadu. Nikola, kako je u Božnjace? Dobre, vrate, vreme sunčano, toplo, lep. Malo zaladilo, pa si uživamo sad uz jedno pivce zaječarsko. Pa normalno. I tako, slušam te svaki put, dobro je, super. Blaz. Ti. Aj. Cool. Pa jednu pesmu ko može za mene. Pa će, sa Mikija. Neku, ajde sa Mikija, nemoj. Neku ubavu domaćinsku. Evo, sa Mikija će se dogovoriti, vazi Nikola, pozdrav. A možda ja ne znam gramatiku i matematiku, ali za to znam gdje možda kupite najbolju i najjeftiniju kućnu plastiku. Prava jedinstvena prilika, Milena kućna plastika. U Vlasotince ima sve što vam za kuću i oko kuću fali. Šarene mušeme za stali, kofe vangli, bokali, sve dubine lavori za pranje i za piranje, metle i potpiraljke, konopčike i štipaljke, saksije stojeće i viseće i zemlja za cveće. Milena plastika, u Vlasotince, telefon 062 201 591. Milena plastika i najhit. Nabavite si na vreme providne silikonske i čipkaste mušeme. I Milena još odavno shvatila da vam trebaju staze za kupatila. Da se ne ljiznete. Milena plastika, telefon 062 201 591. Milena plastika u Vlasotince. Da pozdravimo i Milicu iz Butik Licko. Odmah pored. 257-122, alo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, Mio. Vaše ime. Saša. Saša, da li se to radio čuje tamo, Saša? Evo, ja ću malo da... Gas, stišaj ga. Važi. Što bi rekli ovi na velike TV, smanji ga. Kod da si ti mađioniš, pa ti ga smanjiš. Alo, Saša. Alo, mi je Saša iz Pirot, kažem. Saša iz Pirot, sad je bolje. Čujemo li se, Saša? Kako da ne? E, dobro. Nemoj šraf šov da mi preskoči slučajno. Nikako. Ajde, ja. Jedan vid iz priča. Ajde. Kaže, deda rešio da ide na nudističku plažu. Dobro. I stigo tamo kartu, skupa mu karta bila. Mm. I ljudi si plaćali, prolazili, deda stojao, skupa mu karta. I ovaj mu rekao, kaže, ako hoćeš plati, ako ne. Platio on, ušao i tamo, kaže, skinuo se, lego na leđa. Mm-hmm. Prolazile mlade, deda ga... Reaguje. Reaguo i došla neka mlada, kaže, dedo, zvao si me. Nisam bre, majoko naga zaskočila, završila, deda legne na stomak, prdne, dođe crnac, kaj dedo, zvao si me. Kaže, ne sam te zval, majoku, vatim on dedu. Izdrnda ga. I deda skupio prnje, pa da si ide. Ovaj tamo čuvar rekao, ma skupa ti karta, dedo, beše, šta je sad? Čuti, kaže, sine, nevolje velike. Stigo, kaže, lego, dođe neka mlada, zvao sam ju, mož sam ju, kaže, zvao, beo, zadremalo. Odri pa, ja, kaže, posle lego na stomak, prdo, dede, crnac, ne sam ga zval, kaže, nikako. Pa dobro, kaže, bilo što bilo, kaže, ma ka je bilo što bilo, ovaj se di za jednuž godišnja, prdim na svaki 5 minuta. Saša, da pozdraviš svi u šraf sop kad prođeš. Važi, važi. Ajde, prijatno. A, to su Mara, Miljan, Mali, Marko, Nadica, Dušan i Jovan. Normalno i Daču Cerevče, da pozdravimo Daču frizera, a kad smo već kod Dače, specijalan pozdrav za Jelenu i Daču u Strojkovce. Oni inače drže auto otpad i ima brisači za podmorice i plehani dupići za kitolovci. Alo.
Halo, dobar dan. Gosan Marjanović je ponovo zakasnio. Mnogo, pa nikako, pa. Ujutru, o 12 sata ću ja se uključim i čekam. Ja ne znam, možda ste vi, Gosan Marjanović, u drugu vremensku zonu. Vi ste u pesničku zonu ste. Pa ne, vidim, preteku me svi, bre, i to okreće, bre, okreće, ne. Miki mora da ga angaže malo od 12 sata da mu uključi. A da, ova, a mora se čeka onda dok mora, se mora, mnogo, mnogo da se ono čeka. Kucka, oni impulsi. Vrti se, pomalo, onako ono dinastiki spadaju, kao na kola, kad kaže tr, ono kola, malo, mora, tamo izlazi dinarčik. Mora država ovaj da živi. Pa mora, ne može, da. Bez toga. Srećan vam rad. Hvala vam puno, Gosan Marjanović. 100 godina da radite ovako, pa, Bože moj, poslije se dogovaramo. Yes. Kako se dogovorimo. Baš tako. Pa, Mio. Ima neka pesmica Veselica. E, to je. Pesmica Veselica. Ima pesmica, malo neka ima, malo pričica neka i tako, ovako, malo jedan vic na kraju. Da, evo ću jednu pesmicu malo, opet u naša sela, ako može. Ili Škripe stare kola, nešto tako. Kako nešto. Da ne? Da, ču. Ovako, ajde ću malo sela naša. Kaže, puna behu nekad sela, a sad su prazna i opustela. Sela samo nam ostaju, bez mladosti ona nestaju. Mladi odošli u gradove i ostaviše svoje domove. Starih je ostalo malo, zato je selo tužno i ostalo. Nekad beše graje lom, a sada je prazan svaki dom. Gde su ona stada bela, što behu ukras sela. Deči glase više ne čuje, da selo mi sokakom odjekuje. I volovi što behu kao stene, niko više to i da pomene. Sokaci su urasli u travu, oni o selu daju sliku pravu. To je istina o selu prava, jer se više i slava ne slavi slava. Urasli su vinogradi, nema više ko da ih radi. I trešnja stambolka se osušila, a nekad je rodna bila. Ne čuje se lave staroga kera, koji je znao vuka da otera. I vuk se sad slobodno šeta, jer nema ko da ga ometa. Ovo je slika Srbije moje, što mnoga sela ne... U polje. Pa, a ne... Domaće živote. A nema... Staro kjera da im utera. Ne možu, ostareo. I evo jedan vic na kraju. Bosanac otišao mujo, Tarzana tamo i gleda ga on razgovara s moj Milan. Kaže, čekaj Tarzane, kako ti? Pa, kaže, ja razgovaram s njim i znam sve oni što pričaju. Ništa, on dođe neko vreme u Bosnu. Ide u putem i krava riče. Kaže, šta kaže? A kaže, nisi je mazio juče. Kaže, jes bre, tačno. Idu dalje, kjer laje. Kaže, što kjer laje? Juče si ga ritnuo s cipelu, kaže, zato laje. Idu malo dalje, ne idu novu. Ona bleji. Kaže, Tarzane, negu sluša, ali kurva prava. Laže, Tarzane. Laže. Laže, Tarzane. Gosan Marjanoviću, želimo vam prijatan dan. Prijatno. Oni ne pakuju RTU, meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu mesa od stočna telesa, klasičan mesarski mlin u Novalin, obaljav i goveda i telci za crnci i za belci, a veprovi prasice pretvaraju u nekoliko vrste kobasice, pa butke i polutke, fileti i kotleti, bifteci čereci na rez sa svem koske i bez. I svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovacu, Ivana Milutinovića i Kotričko mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016 732 407. I njihova parola glasi: Klins izbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin, telefon 016 732 407. Mesara Marinković u Navalina, gazda Novica sa dva sina i ove godine slave 25 godine postojanja i to će da bude slavlje organizovano Batanovica kad napravi, to se priča posle, priča se. Daje se na znanje na svi koji hoće da unaprede imanje, ko prvo ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blagosiga čici, nove folije za plastenici. Bane Komerc, možni da pokrijete čak cela sela. Folija višegodišnja stabilizirana i obična bela, plus crna.
koji si kako hoće, za bostan i jagodičasto voće, plus mreže za senčanje i ne daj Bože, ako nešto iz neba padne, tu su mreže protivgradne, plus ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenske ili mrežaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kude će. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo, odmah do Leskovac, Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc, Kumarevo, odmah do Leskovac, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. Broj telefona na koji još uvijek možete se javiti je 257-122, pozivni za Niš 018, pa onda 257-122. A imam jednu informaciju iz pouzdan kladenac. U Bublicu, u Bublica, tamo jezero ima. Da pozdravim prvo Vanju, pa onda tamo je i Moša Bokser Pagiša. I sad kaže informacija da tamo voze pedaline sa goleme určine pa zamućuju jezetske dubine. Ha, ha, šalimo se. Ma ne žalite se, ma kazni vi će orete jezetske dubine sa... Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan, ovdje Petar Jovanović iz Provodinika kod babušice. Kako je gosem Petre? Pa dobro, malo otpu vreme. Baš fino vreme. Toplo i sunčano. Super je. Ništa mu ne fali. Evo, sada vam ispričam jednu pesmicu. Pesmica nosi naziv Babušnica. Halo? Da, da, slušamo. Babušnica je divan, a i lepi grad. To vam mogu reći sad. Osjeća se čovjek krepkim, bio star ili mlad. Kad prelaziš ulicu, tad bolje zazuri, baci pogled levo desno, pa bolje požuri. Svuda na sve strane, to vozilo jure, svaka od njih zna se spometivu, ona sad nekud i te kako žure. I svaki onaj čovjek koji je sposoban i mlad, neće da živi na selo, već hoće u grad. Jer u gradu ima veću nadu, ima čemu tamo da se divi, manje radi, a i lepše živi. I kad dođe s posla kući, odmori se tad, kad se bude odmorio, tad hajde u grad. Pije pivo, bozu limonadu, pa se odmora, brate mili, u velikom i debelom hradu. I svaki onaj čovjek rekao bi nam tad, blago onome ko živi i radi u voljeni, a i lepi grad. Evo sad jednog aforizma. Može jednog aforizma. Može. Može. Super pušim, ali super i kašim. I to ti, dragi moji, dva supera. Doviđenje, hvala lepo. Doviđenja, gozam Petre, dakle, to je bio na direktnoj vezi Provaljenik, Petar, gosem Petar, a lepa pesmica, fina, dakle, zavičajne pesmice. Zašto kaže zavičaj? Zato što svi zavivamo, ne zavivamo džojnti, nego zavivamo onako, ko šakal kad zamočuje kaktus. Vaša buduća stalna gurmanska oaza, to jest baza, restoran Oaza na ulazu Donju Jajnu, pored Leskovac. Odmah da vam kažem, kod nje je kuvar glavna faca, uvek se sve u slas pojede, ništa se ne baca. A da probate, sve ćete hteti, fantastični domaći specijaliteti i najješni slama, jajinska zavrzlama. A nemaju vek piletina Oaza, šiš ćevap i moravski stek, pa fitness grill i riblji specijaliteti. Restoran Oaza na ulazu Donju Jajnu, odmah do Leskovac. Telefon 064 269 76 99.
sve gurmanske staze vode do Oaze. Restoran Oaza, na ulazu Donju Jajinu, odmah do Leskovac, telefon 064-269-76-99. Restoran Oaza. Alo? Alo? Dobar dan. Dobar dan, Mio. Baba Zora. Baba Zora iz Leskovca. Nema ništa od ripanja u bazenu. Ti me podsjeti nešto, ma, kupamo se, ćuti još, no, neće me deca snimaju. Pa ne, a što neće deca? Što? Pa sramota, Gikli, kaže, babo, ti si stara. E te sad. Pa i baba ako stara nema, ne sme da ripa na... U suknu smeju mi se, ne, nema bikini za stare babu. Nema bikini. Jo, posjetio si me ti, kad prdne žena, kako se čuje. E sad ću ti ispričam, jel može? Ajde čuj. Kopala baba u njivu bastu i deda po nju kopao. Dobro. I baba će kvrk, a deda kaže regrut. A gospodje u krevet, ona ga odcepi, ciju, a muž vika, opicir. E, to je razlika između seljanko, ja sam sa sela dete, između seljačko, no i građansko. Između seljsko, dupe i građansko. Da. A Jota, dobro su ga pretekli trujica, svaki čas. Zaboravio slušalicu. O, kasnio i oca. Jeste. Zadosnio. Dobro, Mio, pozdrav Vazi, veliki. Baba Zoro. I tebi, Miki. Vazi, pa se čujemo. Prijatno. Pozdrav. A ono se ti se kaže, kako se čuje kad peder prdne, ono, ko sova. Specijalan pozdrav za Knjaževac. Imamo tamo mladenci, u toku je svadba, velika svadba, Dragana Odalović i Gordan, trenutno je svadba i normalno mora da im pustimo pesmu za svi tamo svatovi kompletno i sa mladomestine strane i sa mladoženjine strane. Svi pozdravljam. Mi petokrake i časnog krsta, kad slušam Cirkus M, otvorim se tri prsta. Vi slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a broj telefona na koji još uvijek možete se javiti 257-122, pozivni za Niš 018, pa onda 257-122. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Samo sam htjela da vas pozdravim, Sneže. Prepoznao sam glasne. Drago mi je. Želim vam sve najbolje i ako može Miki da mi pusti jednu pesmicu. Sa Mikim, Snežo, dogovori se sa Mikijem. Važi. Ajde, važi, Snežo, zdravo. A, stigla mi, kaže ovako, kaže, došao je dan mladić da zaprosi ruku od ćerku na jednog golemog bogataša. Inače, ovaj vic mi poslao moj drug, prijatelj i brat Kiš. Dakle, Neško Kiš. Poslao mi ovaj vic, inače gledali ste Kiša, svira harmoniku, bio je gost kod Jocu Eko Spida. Ne možda se ne setite kako Kiš izgleda. Sa one naočare na vrglavu za sunce. Inače, svira harmoniku bez ruke. Kaže, poslao mi ovaj vic, kaže, došao da je mladić da zaprosi ruku od ćerku na jednog golemog bogataša, a ovaj će ga pita, kaže, a jeli, će budeš li pošten pa da mi kažeš, ženiš li je ti zbog ljubav ili zbog moje pare? A ovaj će kaže, pa znaš koji, da budem iskren, gospodine, mi obojica rizikujemo. Odakle ja znam da ti neće propadneš? Alo. A tu. Taman te da pitam, da li zna, da li pamti Neška Kiša gostove kod Jocu u Eko Speed, pa će da goste opet. Predstavlja, hvala Bogu, Leskova, harmonikaši, muzičari. U jedan priča vici, još proizvodi jagode. Ma šta sve ne radi, ne mogu da... Treba mi 6 emisije da opišem mog drugara. 257-122. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Jelena ovde. Jelena. Da.
Znate Jelena onu pesmu Jelena, Jelena? Znam, naravno. Mnogo lepa pesma. To beše, to je stari hit Bolero, da, grupa Bolero, Bolero, jeste. Da, da. Mnogo dobra pesma, lepa pesma. Jeste, jeste. Kažite, Jelena. Evo, pa imam jedan vic ako može. Ajde, može. Kaže, odveja Piroćana dete, da ga prošeta. Mm-hmm. I potraži dete, kaže, tato, tato, kupi mi cip. Ne, sinku, ne moj. A što? Se te tera posle na sok. A nisu te kvibas Piroćanci, bre. Oni, pa evo, nisu, nisu. Pa nisu. Vidiš da su dobili nagradu kao najbolji ovaj, davoci krvi. Pazi, davoci da. Krvi. Nisu, ni vam, nisu vampiri pa da uzimaju krv, nego daju krv. Pa da, da. Eto, da, da ih pohvalimo. Da, da. Ima li još, evo još jedno pitanje. Aj. Šta je to demokratija? Teško pitanje, Jelena. Da čujem šta je demokratija. Demokratija ti je to kao što kad te neko tera da ideš u đavola, a ti si ideš kuda ti hoćeš. Jelena, čuju se dečica tamo. Da, sin, sin. A, sin se čuje. Da. Pozdravi, kako se zove? Strahinja. Pozdravi Strahinju, Jelena. Pa se čujemo. Vazi. Hvala. Može li muzička želja? Evo, kod Mikija. Evo, vazi. Vazi, dogovorite se. Stara vrata, stari prozori, nemo se ni otvori, ni zatvori, misli se u sebe, pu! A odgovor na problem je tu. Gde se proizvodi najbolja PVC i alu stolarija ekstra klase, pa u radionicu peč misu pečenjevce zna se. Oni će vam komplet prozori vrata uklope i skroje u sve moguće varijante i boje. Od vrhunski nemački profili, peč mis. Dve prodavnice su u Leskovac, telefoni 062 791 660 i 062 791 780. I plus ovo, što je za manastir i žiča, to je za kafane Tomina priča. U Pečenjevce ima sve za svi, da se pojede, popije i dobra muzika da se sluša, otvorena ko Tomina duša. Kafana Tomina priča, u Pečenjevce, telefon 062 791 100. I PVC i alu stolarija peč mis. Telefoni 062 791 660 i 062 791 780, a telefon u kafanu Tomina priča 062 791 100. Specijalan pozdrav za Epicentar na Pereci i Bureci, za pekaru MG Tri Uvla Sotince, za Mileta, Peđu i komplet žensko osoblje, a to žensko osoblje posebno pozdravljam i normalno pesma. Nije toponica, ovo je duševna perionica, radio rasonica, Cirkus M. Vi slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a broj telefona na koji možda se javite 257-122, pozivni za Niš 018. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Ovdje Bata iz Vrtište. Bata iz Vrtište. Bato iz Vrtište. Šta ima Bato? Ima li nešto u Vrtište neki dani nečega, kao vi sad, dani banice, dani burek, dani u Vrtište, šta bi moglo da se izvrti? U Vrtište ima svinjski pijac. Svinjski pijac, e, pa eto, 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 da, dani svinja, jel tako? Praseći. Dani, da, bome. Znači, tamo li se prodaju svinje? Je li ba to? U Vrtište se prodaju svinje? Da. Tu čeka i prasići i svinje, sve? Pa, sve. Pa lepo. Može li jedan vic? Kako da ne? Bato, nešto loša veza. Secka nešto telefon. Kažem, u avion se voze Crnogorac, Srbin, Rus i Amerikanac. Dobro. I prolazi avion preko Rusiju i Rus baci pešte s kanistra sa gorivom. I ovaj ga pitaju, pa šta radiš to? Pa imamo mi to koliko hoćeš. Prolaze preko Ameriku i Amerikanac baci desetino kompjutera iz aviona. A već šta radi točno? Ma imamo mi to koliko hoćeš. Prolaze preko Srbiju i Srbin pogleda Crnogorca, a Crnogorac će kaže, nemoj da ti je palo na pamet. A
bre, braća, razumemo se. Pa ko će drugi da se razume, ako se... Jel' tako? Jeste. A možeš jedan? Ajde, bato. Kaže, razgovaraju dva brađanca i kaže jedan, ja toko sam bio pijan, kaže, pa sam, kad sam otišao kući, ženu sam cunuo u pupak. Mm-hmm. A ovaj drugi kaže, ma ja izgleda popijan, bo tebe bio. Znači, popijan je bio. Važi, bato, pozdrav. Važi. Pa se čujemo. Ajde. Zdravo. Dva, pet, sedam, jedan, dva, dva. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj i stoleraj, pa fasade na kući, zgrade, tačnije, za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju. Logo za trgovine, plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš, da ofarbaš i lakiraš. Logo za trgovine. Nalaje se odmah preko put Makovu pumpu, druge u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom. Telefon 018 45 69 177. Logos trgovine, plus imaju i laminat, OSB ploče, Lexanus sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba. Plus svaki mesec akcije i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov, peleti, drveni i ugljeni briketi. Logos trgovine, M su puni s robu do vr, M su najeftini u region i telefon 018 45 60 977. Logos trgovine, sve za gradnju kupite u Logos radnju. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Batamio, ja sam sa velikog prijatelja tvog i mog, Kiša. Zajedno on ti poslao poruku. Da, vidiš kakvu... A ste me pomenuli Mile Ujiće. A Mile Ujiće nismo pomenuli. E, tako je, Mile Ujiće niste pomenuli. Pa čekaj, kako da se to desi? Pa ne znam, promašili se, ne. Ovaj, hteo sam da vas pozdravim i da ispričam neki vic ako može. Ajde. Ovaj, stojali ciganin i ciganka pored reku. Došla velika reka, Veternica, i treba da pređu vodu preko tam gdje idu za podvrce. Ali duboka voda i ne može da pređu, strahih da se udave. A iđe bilder. Mm-hmm. Iđe bilder i kaže, što ne prelazite, a kaže, će se davimo. E, pa kaže, ja ću da vas prenesem. Aha. Pa da prenese prvo ciganku, pa će onda ciganina, jednoga po jednoga. Da bome. A onaj cigani vidi ga razvio, otka bilder, pa kaže, abre bilder, jel te strah od nešto tebe? Kaže, od ništa mene je strah, samo me strah od limuzine, od glas kad čujem od kola i svirenu. Mm-hmm. Prvi se bilo ciganko na gramu, lepa, ali cigan je vidio, pa... E, gubi se nešto signal. Gubi se signal. Kako bre? Mile, gubi se signal. Čujete li me? Aj sad, sad je bolje. I kaže, cigan je vidio, ovaj mu fatio bilder ciganku, i ne može pređi vodu, će se udavio, nego poslije da ga plaši. Bilder, brrr, bi, brrr, bi. Mile, kako je na jezero? Bili smo skiše na jezero, sad došli jutro, lepo je bilo mnogo tamo, mm-hmm, u Svrljig. Idemo poslije za Knjaževac, 20 tamo. Pozivam te da budeš gost tamo ako hoćeš da ideš tamo. Hvala Mile na poziv. Ajde, pa će... Hoćeš jedan vic? Ajde. E, bio neki tako malo seljak, nije znao šta je ženska, i oženi se on, dođu kući sa svatovi, ajde, kaže, ženo, da vidimo šta je ona rabota, da vidi, rado znao. Ona kaže, ja sam ga zaboravila kod majku. A on kaže, pa ja onda idem odmah tamo sad da mi ona da tamo da vidi šta je, rado znao dečko. Otidne on kod majku, ona u neku naćvu tamo našla mišće, neko malečko, pa ga stavila u kutiju. Aha. I rekla, uvila ga lepo, kaže, ovo da nosiš kući, nemoj da staneš po put tamo negdje preko neko brdašte išao, će ti pobegni, će staneš bez ovu rabotu, i kaže, nikad više neće da imaš tu rabotu. E, on radosno ostane pod neko drvo i poslije da odvija ono. Ono poganče ono jer skoči pa ode u travu negde tamo i počeo da plače. Lele, izgubio onu rabotu. Ali iđe geometar koji me rio tu. Sve plačeš bezečko? Pa tako i tako, kaže, tašta mi dade onu rabotu.
Ne, kaže, slagale su te, kaže, i supruga i tašta, nego stavi prst na palac i, kaže, dole pipni se, kaže, prst, kaže, pa gde takve dole? Oni imao neku šapu, golemu ruku, pa pipne gde ne treba. I posle seksa s gospođu, a ne tu, polna gore, jesi kad mamut je ti li bolje, znaš da meriš od geometra, kaže, geometra tako da meri. Od geometra, posebno ovi iz Geokotu u Leskovacu, najprofesionalnije sateliti za merenje. Tako da, je. Da, vome. Mile, čujemo se. Pozdrav. Paši. Zdravo. A, kaže jedna, veliki pozdrav za tebe, Mio, i za Bataračeta iz Komren, od Milančeta. Batarače, bre, pevac se nije odavno javljao. E, kad smo kod pevanje. Evo ga ona čuvena pesma, Dugovi moji dugovi. Aj ne bre, to nećemo sad. To je pesma, a imamo prvo jedno uključenje, pa ćemo onda Dugovi moji. Ne bre, Dugovi, Drugovi moji drugovi. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Miloš. Miloš, odakle Miloša zovete? Evo, upravo zovemo, slušamo cirku tem, kolega, za kolega se može jedna pesma, odavljame. Odakle Miloša zovete? Molim. Odakle zoveš? Niš, Niš. A iz Niš? Ja preko da niste možda na neko jezero. A ne, nismo od jezero, nismo od jezero. Ne smo na Bovan. Na Bovan niste. Miloše, ima li neki vic? Mnogo loša veza. Mnogo loša veza. Ništa. Evo ga. Majstor Čeda i Dugovi moji dugovi. Pomi petokrake i časnoga krsta. Kad slušam cirkus M, otvorim se tri prsta. Dva, pet, sedam, jedan, dva, dva. Pozivni za Niš 018. Alo. Alo, dobar dan, Mio. Dobar dan. Ovi Dušan Kinez iz Vrlo. Gde si, Dušane, druže moj? Evo me, be. Kde si ti? Eve, u studiju. Verujem ti. Verujem, pa to imam posao. Nisam poslao nekog blizanca ovde. Na? Da. I to li ima? Ma ima, bre, sve, be, danas, šta se danas sve ne može? Sve, e, sem. Ti znaš da sam pravi svi TV. Dobro. Da pozdravim sestru Daju. Dobro. Dečicu. Hvala. Tebe. Hvala, Kine. Belku. Belka Cipelka se ne javlja nešto, još i u Grčku. Kod ćerku. U Grčku je. Jeste, kod ćerku. A nije u Holandiju. Ne, zimi u Holandiju, e, leti ja u Grčku. E, tako. Dobro, Dušane. Hvala, Dušane, što si zvao. Može na pesma. Može, Dušane. Će kažeš na Mikijel, važi? Pa će go pustimo. Ajde, važi, Dušane, važi. Bravo. Kaže Saško. Kako, Bože, kako saškasto ime. Kaže mi, ima, kaže, jedna velika misa od mog komšiju. Kaže, neću da ga imenujem iz ličnih i porodičnih razloga. Kaže, ja, kad se posvađam sa ženom, odem fino u špajez i što jače zavrnem po klopci na sve tegle. E sad, pitalice, skitalice, Saško, Saško, kako si ti, vredan bio, kaže, kako se osjeća političar kad sedam dana nekaki, pun sebe? A kako se osjeća političar kad se posle sedam dana iskaki? Van sebe. A kaže, a kako se osjeća političar kad stane na fekalče? Svoj na svom. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Dejan ovdje, Žitkovac, kod Aleksinca. Ko? Dejan. A, Dejan, Dejan, Žitkovac. Da, ja, tako, me, Dejane. Prvi put se javljam, ovaj, apropo onog vita o ciganinu. Da. Pošto sam ja rodom ciganin. Dobro. I ovaj, zamoli ciganin Boga, ovaj, da bude Srbin. Dobro. I on mu kaže, nije problem, kaže, samo prođeš ovde Moravu i sa druge strane si i Srbin. I sad on povede ženu i dete sa njim. Žena se plaši vode
i ide oni nekako preko vode pred oskom prvo ženu. I sad voda duboka, tera, juri, i on pređe sa ženom na drugu obalu i sad mu žena više idi po sina. Ajde on cigani, mi ti si napravim po jedno srpče za nam. Već postao srbi, gotovo. Gotovo srbi, prošao reku. E, samo toliko mi je. Pozdrav se najbolje. Pozdrav. Specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila, znaje ceo Niša, Boga mi komšilu Kostalijer, nudi isključivo originali. Original GM, GM. Vaše samo da im se s telefona obratite ili da direktno u radnju svratite i to je priča cela u vezi delovi za vašega Opela. Original GM. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10, telefon je također original, 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM. Ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM. Bal je bala, original je original. Original GM. Plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ. Plus specijalan popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. Pozivni za Niš 018. Alo. Dobar dan, dečko. Dobar dan. Ovde je Žika Bakalac, Jelašnica, Kitan. Žika Bakalac, može li malo ovaj... radio. Tačno. Da, bome. Ja sam onaj što ti pričao za zubi prošlo subotu. Dobro. A sad bi ti pričao nešto... Da, čujem. Kad sam bio učenik dole u elektronsku. Ajde. Imao sam izuzetnog majstora koji me naučio i na posao i na sočevico. On je živio na ispod Zrinu kafanče tamo na Suvoborska sveza. U to vreme je bila pijaca Moravska gde je sada Mac International, tako. E se sećate to? Da. Bila pijaca Moravska pijaca. Dobro. I on se pustio posao, a koji majstor ne voli da pije, i uđe u pijac, znao je da je dinar čaška rakija. A on gleda tamo gde nema čaška. Ide on okolo, ide opeklo sunce, tek dođe koji je u Cetsku, gleda vam Cetsku, dobra. Pošao čaška rakija, dinar sinko, nemam čašku. Lele, Cetske, mnogo mi se pije. Gledaj ovaj moj grkljan, ovo kad mi mrde na put, to je moja merka. I dam ona sa žalice, ajde, kaže, ona crti onu flašu, ono si sečena dola, ona oko njega, grkljane mrda, i samo rikne, kaže, evo sad kozinar, ja popij, kaže, jednu merku. Ona se mu kaže, da. Sinko, neću ti dinar, a na kakim ti su merku? Grkjan mu ne mrda. Pozdrav, pa se čujemo. Zdravo. Kaže, ako može, jedna kratka čestitka. Majstor Gaši iz Aleksina, srećan rođendan. Žele kolege, majstor Ivice i majstor Beli, unapred zahvalni. Dakle, na majstoru Gašu čestitamo rođendan. Eto kako je sve lepo. A, i evo ova pesma za mog, uzdaj za svi, a posebno za mog prijatelja, druga, brata Dušana Kineta. Nije toponica, ovo je duševna perionica, radio rasonica, Cirkus M. Vi slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovaca. Broj telefona koji još uvijek možete sjaviti je 257-122. Alo. Alo, zdravo Miko. Dobar dan.
Kako si, šta radiš i čime se sladiš? Šta stignemo ovdje, imamo toliko ponuda, je čudo. Ponude, ako ima ponude, to je dobra stvar. Ma, ponude, pa kako ne? Sad. Dobre, brate, to. Ljudi treba da znaju samo da iskoriste to što se nudi, a ne ono da kukaju. To je važno, nije važno da ima ponude, važno da se iskoriste. Eto, ono ima koliko hoćeš, ali ako ne iskoristiš ili tako, ništa. To je važno, Miko. To je. Inače, Zoran iz Lepu Brenicu. Dobre, Lepa Brenica, čuvena. Čuvena, Lepa Brenica, brate. Zorane, kad ćete dovedete Lepu Brenu kod vas, pa ona da bude... Pa ne znam, brate, ja predlagam tebi da je dovedeš da vidi gdje je se nalazi to Lepa Brenica. Lepa Brenica, pa da bome, pa mogla bi onako da bude neka kuma tamo na neko pa novorođeno bome, dete. Pa dođete svi Đuturi i ti, Miki i Gazda Vitko, pa... Svi bi se sabrali lako. Ma, za zbirtinu čas bude... Yes. Ne možda zove čoveka da ti radi nešto... Yes. U goste možda ga zoveš kad dođeš. Ako treba se radi, sve možda smetamo. Ma, jasna stvar. Pa da bom. Ima li neki vic, Zorane? Pa ima, brate. Da, čujem. Imao neki čovjek pare, pa se želio kod prijatelja. Gde, brate, da, najbolje da ih sklonimo s ženu, kaže. Pa kaže, one čarape što su ti cepane, treba da se krpe tu i sakri pare, da viš da će gdje nađe. Znaš gde Crnogorac krije pare? Da, čujem. Pod lopatu. Pod lopatu. To Crnogorka krije, Crnogorka. Jeste, jeste. A znaš gdje je plugovi sami oru? Gdje čujem? U Crnogoru. Sami oru u Crnogoru. Da, bome. Pa koje će oru tamo, stenje, kamenje? O, važno da sami oru. A pa to je. Da li je kamenje, da li je zemlja, nije bitno. Tačno tako. Da, da, da. I ko će obrađuje i da ima zemlje? Zamisli, koja duša da... Majte. Kako bolje, kaže stene. Kako kaže poslovica za ti tu našu braću. Kako? Pa, plugovi kod njih sami oru. A, pa da, pa. To je čuvena poslovica. Crnogorski plugovi. Tako. Znaš zašto plavuša ulazi sa reketu u kafanu? Sa reketu u kafanu? Da čujem. Da bome. Pa rekli joj da će joj neko tamo da joj servira. Lepo. Jeste, lepo, bata Zorane. Važi, Miko. Čujemo se, pozdrav. Pozdrav, prijatno, svako dobro. Hvala, također. U Leskovac postoji velelepna profi teretana Herkul. Na samo 5 minuta panoramske šetnje u centar grad. Na više od 200 kvadrata da se ziduju mišići ramena kod dvokrilna vrata. Teretana Herkul, ne da se teretite, nego rasteretite. Na preko 30 najsavremenije bešumne sprave prosto da plešete, telo istešete i mišići isklešete. Brand teretana Herkul prema Podvrce, ulica Janka Veselinovića, lokal broj 1, sve informacije na telefon 063 487 883. Dobrodošli u hram bodybuildinga. Teretana Herkul, Uleskovac, prema Podvrce, ulica Janka Veselinovića, lokal broj 1, telefon 063 487 883. Brand teretana Herkul, Uleskovac, dobrodošli u hram bodybuildinga. Alo? Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan. Evo mene, eto vas. Neizmjerno ja sam srećan što se čujem jadna nas. Lepo je to smišljeno. Gde si prava mio, Miko, druže moj? Evo me, što bi rekao, pitam je gde si, da li je moguće, u studio. Nema blizanci, nema ništa, nema roboti. Ja sam ti na Čuku Humsku. Aha, da znaš, pozdravljam Milančeta, čuo sam pozdrav, da, pozdravljam Milančeta i vas sve u studiju, aha, ali najviše tebe, nisu se čuli. A ti ne, si lazi se Čuku? Ne, što? Mnogo ti lepo na Čuku gore, kad se ukvatiš. Slušaj, zastranio si ti, ali će i gledati. Izgleda mi. Ali moj rodni Hum ne može nikoga zameniti. Ni Brevica, ni Kamenica, ni Natevac. Slušaj, malo si se stranio s ovoj na čuku ti je fino, na čuku. Nema ovdje. Dobro, pa imate li tamo neki pokret vaš onaj? Kakav pokret?
Okay. Pa ljubitelji čuke. Čuka žive. Čuka žive. Ima, ja sam presujen. Teži. Nego odavno ništa nisi ti otpevao. Pa nisam niko, sad spremam neki disk CD da hoću da snimim. Ja bih rekao nešto, po Bolonju, a? Ne. Pa ja ga spremaš, spremao si ispit i sad letnja ova fakultet. Ovo je gore nego ispiti. Ma nije, ba. Upisao li si nešto vanredno, onako čisto da se nađe? Ako hoćeš da budeš gradonačelnik ili da budeš neki direktor. U novine treba ti diplome, ili tako? Imam jednu pesmicu, mnogo lepa, Nišu, grade moj voljeni, u tebi smo mi rođeni. Kako da? Gradili te s mnogo vuka. Nemoj da recituješ. Nemoj da recituješ. A pa neću da pevam da mi otkriju. Či ti ukradeva? U, lopovi. Ma ne. Pa ne slušaj Goran Bregović ovo, nemoj se sigiraš. Ima ko sluša, znam ja, ko prisluškuje. Pa će mu prenese. Pa će mu prenese. Znači, kako, ajde, kako ide? Nišu? Nišu, grade moj voljeni, u tebi smo mi rođeni. Gradili te s mnogo vuka za budućnost svi hunuka. Tu je Niška Palilula, Medijana, Ćele Kula, Niška Banja Trošarina i Sićevo puno vina. To će biti hit bez vinu, za Niš. Ništa bez vinu. Ali mora pomeneš i ovaj mašinsku industriju i elektronsku. I Jastrebac. A Real sa Nišave? Radnički? Radnički također. Bez radnički nikak. Novi klinički centar. Ne, to je radnički klinički, rimuje se. Radnički klinički. I blizu su, tu su da bome. Miko, pozdravi mi dole. Pozdrav, Matarače. Pozdravi mi dole, Leskovac, gospođu Radicu. Oćemo. Tanković. Sluša Radica. Ako sluša. Sluša. Ljubim je. Ajde, pozdrav. A sad ćemo da pustimo jednu pesmu, a to je Tozin Čoček. Evo, spremili smo jednu pesmu za svi. Vaće se u kolo, ajmo svi, i publica. Cirkus M. Vi ćete još vrlo kratko da slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Kaže... Saško mi poslao mnogo pitalice, skitalice. Kaže, po čemu se razlikuje bogat političar od siromašnog? Kaže, siromašan sam pere svoj Mercedes. Pa kaže opet Saško, kakva je razlika između Rusi i Srbi? Kaže, Rusi idu u Grozni, a mi u Krasni. I još jedna pitalica. Kakva je sličnost između vožnje bicikle i gledanje pornići? Kaže, i jedno i drugo teško bez ruku. A, Boga mi polako, ono što bi se reklo, lagano. Samo da vam kažem, jedna naša svetinja, manastir Sveti Đorđe, poznati kao manastir Temska, nalazi se na 15 km od Pirot. Savjetujem vam da odete tamo, samo to i mir Božji. Tamo se anđeli brinu o svemu, naročito o vašem zdravlju. Monahinje manastira, po čudesnom receptu ruskih monahinja koje su došle tamo posle oktobarske revolucije, prave meleme za lečenje psorijaze, protiv opadanja kose, proširenih vena i mnogih drugih bolesti. Koristim priliku da pozdravim majku igumanu Efrosiniju, sestru Božanu i oca Leonida. Ako želi da sazna nešto bliže, slobodno nek pozove jedan od ova tri broja 064 98 27 689 065 26 73 673 ili 010 371 315. I mic po mic, ili što bi rekla vez najkira do dajke, starlete gumenjajke, dole pokošene i orošene, a i ovi starletani vazelinom podmazani šlic po šlic na kolenca od napred u visinu muške do penca dođemo do kraja ovu emisiju, a da bi cirkus mogo da cirkus sliši da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grand i potrebni konobar i konobarice za Konstantinov konak na Vinik. Javite se Goranu, plata 500 evra.
Ne treba da znate više o matematiku da bi kupili najbolju i najjeftiniju kućnu plastiku. Milena Plastika u Vlasotince. Braća, suptilni milicajci, sestre, puptilne milicajke, radar efendi i radar hanume. Što rekao da stavra Ciceron, milicio naša, diko ne zajeba tebe niko. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u banete u vreću, bane komerc u Kumarevo, odmah pored Leskovac, sa svega Mercedes i Veko kamiona, glad prevoze po desetinu slona, to je od 5 do 25 tona plus elitbe, Jogi transport, nemoj da vas četka vara, najbolje Logos farbara, sve za gradnju kupite u Logos radnju. Vaša buduća stalna gurmanska baza, restoran Oaza, na ulazu Donju Jajinu, odmah do Leskovac. Braća, dimljeni Srbi, sestre, dimene Srbkinje, sunčani, kvarcovani, zatamljeni, ladovina, nijansirani, zagaseti, koks, prikadeni, antraci Srbi, favela, nagara, vela, ćavela, romski četvr, gypsy town, cigojnata, žitan, arrondisman, žitan, arrondisman, kvartiere Cingaro, barrio Hitano, cingani kisinikija, što neko brat Indir zvani crni džun, 101. indijsko koleno, moj beli druže, hvala mi. A ne može ba svako omno da bude džubrivo. Svi pravi gurmani odmah ima da go na dušu, jer mesara Marinković je praznih za oči, nosi za gušu. Una Valina, gazda novica sa dva sina, na preko 30 najsavremenije bešumne sprave, prosto da plešete telo i stešete i mišići i sklešete. Brend teretana Herkul, Ules, Kovac, gde se proizvodi najbolja PVC i alu stolarija ekstra klase. Po u radionicu Pečmis u Pečenjerce zna se, a svratite i u kafanu Tomina priča. Društvo zaštitu na kitovi, ako možda jašite na delfinu, možda jašite i na kitu, tek pa na tutku, na tutci. I ponišavo plovi Galija, po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi na mnogo megaherci, megatrepovi, megapici i megakare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gizerišemo, fontanišemo, šliskamo, počliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, močemo drugi sprat, mokro čvorimo, ponapoljišemo, jutro klekčemo, izguzokipujemo, istiskujemo, iceđujemo, guzu manipulišemo, čučkakimo, tvrdostoličemo, buđburišemo, brabonjišemo, klozetujemo, funijamo, golemo noždivo se u Dajferu, u Kulumori, od Avalski, Toranji, to digitalno, ono je digni, digni, ne bre, pa digi, digi, digitalno, čukamo u bubanj, potok. A naplaćuju nam debelo keš u Vrči, najs i doljevac. Metrojišemo, plavomostujemo, razdevičavamo, deumferišemo, da Miki radi, pa zašiva, krpi, prskamo, rasprskavamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižićemo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, vrničimo, šmelcemo, kurcšlusujemo, sebastijanišemo, zakecu, zakucujemo. Nabivamo do kraja. XR se nabiva do glavče. A što rekao da pejča zvani Freud? Šta je to? Nit je slep, nit je gluv, nit je mutav, nit je nepismen, a uvek zaokružuje pogrešno. Da li je lotomar? Ili glasač? Ili glasač?